odluka predpretresnog veća Međunarodnog krivičnog suda da izda nalog za hapšenje sekretara Saveta bezbednosti Rusije Sergeja Šojgua je ništavna i element je zapadnog hibridnog rata, navodi pres služba Saveta bezbednosti Rusije. Odluka predpretresnog veća Međunarodnog krivičnog suda u vezi sa sekretarom Saveta bezbednosti Rusije Sergejom Šojguom je beznačajna, jer se jurisdikcija Međunarodnog krivičnog suda ne proteže na Rusiju. Doneta odluka je deo hibridnog rata Zapada protiv naše zemlje, naveo je Savet bezbednosti. Ranije je predpretresno veće Međunarodnog krivičnog suda izdalo nalog za hapšenje šefa generalštaba oružanih snaga Rusije Valerija Gerasimova i sekretara Saveta bezbednosti Rusije Sergeja Šojgua. Nadležnost Međunarodnog krivičnog suda ne priznaju zemlje u kojima živi više od polovine svjetske populacije. Među njima su Rusija, Azerbejdžan, Belorusija, Egipat, Indija, Indonezija, Iran, Kazahstan, Kina, Saudijska Arabija, Amerika i Turska, prenose mediji.